si dobila anoreksiju sigurno, daj, reku, mama ne lupaj, molim te, kakva crna anoreksija. Jo, kako si mršao, jo, kako jesi ti nogice, rukice, ručice, obu, ono, gore, dole. Baš se uplašila, ali... Šta ću, smršala sam ja, ja juče isto kad sam stala na vagu, kad sam videla 62 kg, nije mi bilo dobro. Kako, reko, znam kad sam se posljednji put... E, pozdrav za CDVitu2610. To je grupa koja je inače bila zajednička podrška dotičnog i mene, i onda kada se sve ono izdešavalo, oni su samo prešli da podržavaju mene, posle su im hakovali taj profil, to je bila jedina i prava CDVita originalna, i onda im je bio hakovan profil, a sad su vraćeni. Tako da, to je to. Da li sam mjerila pritisak? Pa nisam. Jel vjerujete da nisam izmjerila pritisak za svih ovih 10 mjeseci uopšte? Za svih 10 mjeseci, hvala dragom Bogu, nikada od produkcije nisam tražila da me vode doktoru, jer stvarno me, da kažem, ništa nije bolilo. Negdje pred krajem je onako bilo nešto baš loše, valjda od silnog razmišljanja i svega, i onda sam non stop razmišljala, pa mi bude onako ono, i ne znam, i poljulja se i bude mi loše, ali opet nisam mjerila ni taj pritisak. Tako da, eto, ne znam. Pozdrav za Zenicu. Imala kilograma kad sam ušla u zadrugu, pa imala sam 75, tako da 75 kilograma sam imala, i znači što je dobro, nemam strije, nemam ono da mi je ostala ono zgužvana koža, jako sam mršava, baš sam, uživo sam mnogo mršavija nego ovako na kameri. Ja više volim da sam mršava, ja volim kad mi ove kosti ovdje ispadnu ovako, pogotovo kad je zima pa kad se nosi oni džemperi, ono na jedno rame, ono šlampavo, to baš volim. I tako, eto. Neću vas više daviti, sad ću da ugasim ovaj live i da se fokusiram na vožnju. Mogla bi zaobići ovaj kamion jer, znači, ne da me guši, nego ono, ne vidim ništa od njega. Da, mogla bi, može. Ajmo, ajmo, svirnemo. Dobro. Pozdrav iz Pazove, pozdrav za Pazovu. Jel si popravila lanč? E, nisam. Baš me mama to malo prije pitala, pošto sam išla do oca dole da uzmem stvari, nešto su mi bilo u džakovima neke da izvadim, da mogu nešto da spakujem. A neću puno ni da nosim na to more, ne pada mi na pamet. Jer uvijek kad odem na aerodrom, kao ono 23-24 kg je dozvoljeno, ja uvijek prekucam pa i moram još dodatno i plaćati to. I, i ona me pita, jesi napravila? Rekao, nisam. Ali stavila sam ovaj svoj, imam stari, ovaj isto zlatni, sa krunom. Eto, zakačila mi ga mama, ono, čisto da imam nešto na vratu. Ništa, ljudi, čućemo se. Stay safe. Hoću, ljubim vas i volim puno, pa se čujemo. Eto, hajde, čao sam da znam kako se ovo gasi, Bože.